vladar koji je zadužio naciju. Srbija sad treba da bude predvodnica porobljenim balkanskim narodima. Ljubav na koju nije smeo da se usudi. Vlast inače pada u krilo nečijom smrću. Najpoznatiji atentat o kome ništa ne znamo. Neprijatelja je mnogo više. Poslednjih 7 dana života velikog kneza Mihajla Obrenovića. Što se bore, misli moje. Gledajte u bioskopima od 21. septembra.